Dobroveč, još jedan sastanak sa srećom je pred vama, 12. po redu. Ja sam Marina Matijević, dobro mi došli. Ako ste odigrali na svoje srećne brojeve, možete da se nadate jednom od vrednih dobitaka večeras. Loto sedmica je 35 miliona dinara, Loto plus 280 hiljada evra, a Joker 40 hiljada evra. Želimo vam mnogo sreće, počinjemo kao i uvek od igre Loto 7 od 39, da vidimo ukupnu uplatu za tu igru. Misija nam je dala zeleno i svetlo i krećemo, čekamo prvi loto broj. A sada ćemo videti i treći loto broj. U ovom trenutku imamo 2274 kombinacije koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 100 dinara. Dolazimo do četvrtog loto broja. Sa četiri pogotka u ovom trenutku ima 96 kombinacija, a vrednost ovog novčanog dobitka je 1000 dinara. Na red je došao i peti loto broj. Imamo 8 kombinacija sa 5 pogodaka, a iz bubnja uskoro izlazi i 6. loto broj. Da li imamo neku kombinaciju sa 6 pogodaka? Ne, sa 6 pogodaka nemamo ni jednu odigranu kombinaciju, tako da već sada znamo da večeras nećemo imati dobitnika loto sedmice. Svakako izlačimo i poslednji 7. loto broj. Dobitna loto kombinacija u 12. kolu glasi: niko od igrača u 12. kolu nije uplatio tiket sa svih 7 pogođenih brojeva iz loto kombinacija. Pogledat ćemo sada i nezvanični izveštaj o ostalim dobicima. Loto plus je vaša druga prilika da osvojite sedmicu. Uz malo sreće i 7 pravih brojeva čeka vas 280 hiljada evra. Da vidimo ukupnu uplatu za loto plus. Počinjemo da vidimo prvi loto plus broj. Na redu je drugi loto plus broj. Sledi treći loto plus broj. Stigli smo do četvrtog loto plus broja. Uskoro ćemo saznati koji je 5. loto plus broj. A očekujemo da izađe i 6. loto plus broj. Da li imamo kombinaciju koja može osvojiti loto plus sedmicu? Da, imamo. Ukoliko bude izvučen broj 5, imaćemo loto plus dobitnika. Izlačimo i 7. loto plus broj. Večerašnja kombinacija brojeva za loto plus glasi: nemamo loto plus dobitnika, više sreće u sledećem kolu. A uz još samo 30 dinara koliko je potrebno za učešće u igri Joker, imate priliku da osvojite čak 40.000 evra. Joker premija u dinarima iznosi. Joker izvlačenje upravo počinje. Brojevi koji čine Joker kombinaciju su: Joker broj u 12. kolu glasi: da pogledamo da li imamo Joker dobitnika. Ne, nemamo. Dragi moji loto igrači, bilo je to sve za večeras. Nastavite da igrate loto jer nikad se ne zna. Ako ste večeras neki broj propustili, vrlo brzo na našem Instagram profilu lutrija.rs vidjet ćete sve izvučene kombinacije brojeva. Želimo vam lep vikend uz program Prve televizije. Doviđenja!